11 časova i 57 minuta. Danas je subota, 14. januar, 22. dan od nesreće koja se dogodila ovde na šinama na putu Pirot-Bela Palanka. Radi se o železničkoj nesreći i iskliznuće 4 cisterne, od kojih je jedna curila i napravila tešku nesreću. Izgubili smo 2 života. Ja sam došao, nadam se da će to biti poslednji put, jer je ovde iza mene na kolosaku poslednja cisterna, broj 12. Nadam se da ću uspeti nešto da snimim. Evo, pogledajte, ispred mene dole su kola hitne pomoći. A iza mene, to ćemo vidjeti.